kako treba do kraja i da, da budem u toku kad se uključim. Što plaću, mama je Bojana? Samo bih rekla Miljani da je otac danas operisan i da je dobro, da je u bolnici, da vodi računa šta radi i da ne potriše čoveka koji je operisan. A je li dobro tata, mama? Da, u četvrtak, bez obzira na sve, gledat ću da neko ostane sa njim, da dođem da ja razgovaram sa njom, da vidim dok ona više misli da se glupira, šta više radi, gde je izgubila mozak i ne znam šta je više tom detetu. Marija, kako je Siniša, znamo vam to reći, mi nismo znali da je on na operaciji. Znala kako niste znali, pa rekla sam ja, Miljana zna da je operisala. Dobro, ili sve u redu, sve je dobro prošlo. Treba da ide glasno žicu da operiše. Znači, i moje zadrvljanje na levoj glasnoj žici, juče otišao u bolnici. Čekaj da čujem! I tako. Marija, ne znam što tako pričaš tim tonom. Miljana, je li treba otac da ti se potriša u bolnici da čita novine i tvoje gluposti svakakve? Novine piše svašta. Vi ste svjesni toga da sam ja u realitiju i da novinari pišu svašta, od komarca naprave magarce, kao što su pisali da imam rak grlića matrice, a on ako je nenormalan, ja njemu ne mogu da zabranim da čita i da poveruje u to što pročita. Znači, isto kao što su pisali ono, sad su napisali... Naravno, kao što su pisali da imam rak grlića matrice, kao što su pisali za Lakića i mene, kao što pišu, novinari tako stave bombastičan tekst i onda na kraju ti znaš novinarska posla i šta se piše da bi se novine prodale. Gastuze, i onda sam ja kriv. Dobro, ajde uzmi papir i olovku i ispiši dobre osobine, loše osobine. Uopšte, a zašto plačeš, mama? Zašto pričaš tim tonom? Vidi na kraju izbroj da vidiš kojih ima više. Ne razumem. Ja sam Miljana, ni meni isto nije dobro. Ne mogu da pričam preko telefona. Potrudit ću se da dođem u četvrtak, da ispoštujem produkciju i da ti kažem šta ja mislim i šta treba da ti kažem kao majka, a ti možeš da radiš šta god hoćeš. Marija, hoće samo i gasa da ti se obrati. Gasa se. Pa ne. Svi se smeju, mogu samo da kažem. Ćao, Marija. Svi se smeju. Marija, ćao, kako? Mogu da ti se obrati? Ko je? Ne, Gastuz. Evo, Nenade, onako. Dobro, mogu da ti se obratim, čisto me interesuje da li ono što sam ja rekao bi možda i ti njoj rekla, ali na neki način ne želiš, ne bi li njoj pravila frku. Naravno, da bih joj rekla, ona treba sama, kaže da ima 24 godine. Prvo, ajde da, ako počnem da pričam preko ovako na vezi, pričat ću 2 sata. Pa će neko da se ubaci i neće da se čujem. Zato ću da pokušam da dođem u četvrtak, da lepo ispričam njoj moje mišljenje, pa ona kako god hoće. Marija, četvrtak je za 2 dana, ja ću da sačekam, ne morate meni ništa kažete. A kako je tata, mama? Vidjet ću ja po ponašanju Miljane, da li sam ja bio u pravu ili nisam. Dobro je. Sigurno je dobro. Pozdrav, Marija. Da se Siniša brzo oporavi. Pozdravite Sinke. Hvala, Marija, na uključenju nećemo mnogo ti oduzimam vremena, s obzirom da znamo kakva je situacija. Mea, ustani. Hvala, mama. Tata, volim te najviše na svetu i želim ti brz oporavak.